elektrotehnika, mašinstvo, tehnika i drugi humanističko-filozofski pestački. To ne znači da ljudi koji će slušati jedno ne mogu da odu i na drugo mesto. Jer kad sam slušao neke od ovih, ja nisam tehničko lice, i bilo mi je jasno s ovim svim čudima koja sam video, zašto se Tesla nije ženio. Kako može bre da se ženi kad s ovim ciframa se bakće od toga i ovim čudima, razumeš? To je jedno. I drugo je da su Sveti Sava i Tesla su jedine dve nesporne srpske ličnosti. Znate? Ja sam bio ovde kad, ja sam generalni direktor Sava centra 8 godina. I s Titom sam obilazio, zna Žarković, da mi pokaže pa. I onda Jovanka kaže, ma šta će ove, kaže, ove cevi ovde. A Tito se okrije i kaže, ma čuti bre kad ništa ne znaš. Čuti, ko te pita, kaže. E, ali da je rekao Tito, ajde napravite Wonder Cliff ili hram Svetog Save, evo pravimo 33. godine. Mi smo napravili ovo za 11 mjeseci u celu zgradu. I posle 11 mjeseci veliku dvoranu i ovo. Tako da ćemo za iduću godinu, odnosno kroz dve godine, da napravimo, znate. Jel niste naplatili ovo sad, mislim, organizatoru? Tako da ćemo to da malo iskustvo ovo koje od ove godine i malo i da komercijalizujemo i da uključimo velike kompanije i da sve ostalo. Inače, pazite, logično je, i sad im završavam, kad ste slušali, ovde su vrlo inteligentni ljudi, čim ste vi ostali da slušate sve ovo, inteligentni i zainteresovani ljudi, svi. Logično je da budemo realni malo. Logično je da logično je što su bile ovde mnoge ideje lunarne, znate, lunetik, što kažu. To znači mašta. Pa i Tesla je maštar bio, znate. Ne treba zameriti ljudima što malo maštaju oko toga svega i što je Tesla je bio veliki mangup. Nije on bio tako naivan kao što mi mislimo. Pa ste, on je sam sebe oslikao. Nikada on nije, ja. Nikada nije došao u nekoj majici, košulji, apa, trapa. Ovo je gospodin čovek, pa ovo je njegova slika. On je fotografisao, znate. Ali dobro, nikada Wonder Cliff, to je američka teritorija, znate. Ja sam, evo, slavim na današnji dan 40 godina kako sam postao član odbora za promociju Tesla u Njujorku kao ambasador i SFRJ Jugoslavije i direktor kulturno-informativnog centra. I tada, od tada se 40 godina bavim Tesla. Drugo, molim vas, za idući kongres ćemo, morat će svi da imaju napisano, plaćat će se kotizacija. Ja sam napisao još pre 10 dana moj rad, a pričam ti priču, nije dobra stvar. Znate, kad slučajno što ne su ove lepa devojčica, znate, sad se Srbi u Beogradu oštre, kroz jedan sat. Znate koliko će policajaca biti na utakmici Zvezda Partizan? Će krv da padne, ali dobro, policija će. A na trgu Demokratska stranka prokažena, razume se, i neki tamo opozicija. Ja nikad nisam bio opoziciju, nikad. Uvek sa vlašću. Pa ste, oni imaju, oni...